krije se, među cvijećem rosom kupa se, lako se prepoznaje, jer tu svako te očekuje. I mala Maja je tu, s društvom sjajnim uvek vidjet ćeš nju. Da, mala Maja je tu, gde se nove priče uvek pričaju. Čelica Maja je tu, gde se dobre priče uvek pričaju. Pukotina. Hej, Pavo, vreme za spavanje je odavno prošlo. Budi se. Naravno, evo, pomažem, gospođice Kasandra. To sam samo ja, ludice. Hajde da se igramo. Shelby i Ben nas čekaju. O, zdravo, Majo. Evo, dolazi. Hajde onda, već kasnimo. Stižem. Završeno sletanje, kapetane. Šta je to? Hej, pa ovo izgleda moj dan. Drago mi je da smo se sreli, semenke male. Vi i ja ćemo sada zajedno da letimo. O ne! Nemarni letači. Da probamo nešto drugo, kapetane. Opet smo se sreli, male semenke. Vidi, Pavo. Našla sam semenku za fudbal. Moja semenka! Vratite mi semenku, nemarni letači i lopovi. Gol! Gol! O ne, nije fair. Zaslepilo me sunce. Da igra kao što kuka, bio bi svetski šampion. Gol! Majo, trebalo je da mi dodaš loptu. Mogao sam da dam gol. Nikada me ne slušaš. Šta? Ali ti si... Ma daj! Au, čekaj, mislim da sam... Haha, gol! Da! Mi smo šampioni! Povređen sam. Baš sad kad smo mi dali gol. Babo, stvarno, povređen sam. O ne, pukla ti je kućica. Ne, samo ne kućica, jer mnogo oštećena. Ne mogu da živim bez svoje kućice. Drugari, Shelbyjeva kućica je pukla. Šta će sada da me štiti? Mislila sam da puževe kućice zarastu i same od sebe, zar ne? Da, ali je potrebno vreme. Neću smeti da mrdem danima. Nemoj da si seka persa, samo je malo pukla. Ako ostanem ovde, osušit ću se na suncu kao suvo grožđe. Ako se pomerim, pukotina će da se proširi. Imam ideju. Ben će da ostane da pripazi na tebe, a Pavo i ja ćemo da odemo i nađemo nešto da to popravimo. Hajde, Pavo! Ama gde su više? Ako ostanem na ovom suncu, osušit ću se iznutra. U pravu si. Naći ću nešto da nas rashladim.
Ne brini, odmah se vraćam. Hajde, Pavo, pomozi mi. Dolazim, samo da povratim snagu. Ovo će da te rashladi. Ha? Ne brini, pazi mi na tebe. O, hvala ti, Ben. Veoma lepo tebe što paziš i na mene. Da li ti je sada bolje? Hej, šta to radiš? Ben, prestani. Čekaj. Mislio sam da ne smeš mnogo da se mrdaš. Stvarno vam je mnogo trebalo. Nemojte više nikada me ostavljate s njim. Ako jako zategnemo, ovo će da spreči pukotinu da se proširi. Možda će tako brže da zaraste. Jesi li sigurna? Dobro, ali budi pažljiva. Uci, jače! Još jače! Shelby, jesi li dobro? O ne, pukotina se proširila. Šta? Zar mi tako pomažete? Nemojte više, molim vas. Ne brini, naći ćemo rešenje. Zar ne? Da, naravno. Okrenite me na pravu stranu. Ne mrdaj, Shelby. Bljak, kako smrdi. Da nisi tako osetljiv, zapušio bih ti pukotinu mešavinom kake. Čvrsta je kao cement. Pa da, tako je. Treba da zapušimo pukotinu. Bljak, čoveče, kako smrdi. Možemo da iskoristimo propolis. Šta? To koristimo u košnici da zapušimo rupe. Sastoji se od smole, voska i treća stvar je... polen. Hajde, Pavo, idemo da nađemo sve to. Ostanite tu, odmah se vraćamo. Ne ostavljajte me opet s njim. Kako je sok od kake ukusan. Hoćeš malo? Ne hvala, radije ne bih. Ali pun je vitamina. Svrbe me antene, glava mi je teška i opet sam žedan. Dosta mi je svega. Ti mene ni ne slušaš. Vidiš, ne slušaš me. Nikome nije stalo. Šta hoćeš? Ponudio sam ti sok od kake. Kaka, pa kaka. Kao da je to lek za sve. A, ti umeš Moja samo da se semenka. žališ. A tebi ništa ne sme da se kaže jer se odmah uvrediš. Joj, progutat će me. O ne! Ne moju loptu! Moja semenka, gde? Šta? Brzo, Shelby, pomozi mi! Ali ti treba meni da pomogneš. Sad mi je dosta.
Mogu li da vam pomognem? To je moja semenka. Stvarno? Šta je sad ovo? Samo leti, Pavo! Moja semenka! Hej, on hoće semenku! Zavrtelo mi se u glavi. Hej! Pavo, hvataj! Meta se opet pomerila, kapetane. Moja si, semenko. Spreman za poletanje. Ali sam se uplašio. Sve je u redu. Zar ne, moja draga loptice? Bijak, što je lepljivo! Nema veze, Maju. Znaš, ako se ne bude mnogo mrdao, zarašće. Pa da, mislim da će da uspe, ali treba da požurimo jer se već stvrdnjava. Eto, Shelby, tvoja kućica će opet da bude cela dok kažeš keks. Opasnost je prošla. Popravljena je, divno. Hvala vam svima, bez vaše pomoći. Znači, možemo opet da se igramo? Da, ali ako mene pitate, ja bih radije da se igramo žmurke. Može?